vozi kod Petra, ako nije tu, onda vozi kod Petra. Neko nije gore. Dečkove, ajmo pobeli ovo. Da, od 65. godine. Pogledaj, 6. godina, 63. godine. A najprometnija ulica koja je obezbeđena zbog zlata, zbog Akcija napravi niz. Hvala se zahvalim. To nema potrebe da ide. Krga nije do tvoja. Samo malo mi se pomoli. Da, onda brata. Koga se otiče, majke mi sve domaći? Ha? Nisu došli su bio. Znači sve, pogledajte se mi gore. Ovo bre, OTB, ovo sad